Na član 50. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Šešelj. Ukoliko se mi samo pozivamo, to jest vi se pozivate, na to da je ovo rešenje, da nije donala naprednjačka većina, nego većina Demokratske stranke, vi i na taj način pokazujete nebrigu za građane Srbije i katastrofalne posledice koje je očigledno da ima institut javnih izvršitelja. Kao što smo već govorili, jedno zakonsko rešenje nije jednom za svagda. Svaki zakon može da se promeni ukoliko skupštinska većina izglasa drugi zakon. Dakle, to je zakonski utvrđena procedura. A to sada da neko kaže, jeste, mi smo protiv, mi znamo da izvršitelji umeju da zloupotrebe svoje ovlašćenja i da se neretko ti profiti i te takse za postupak izvršenja velike i da je tu dužnik u nepovoljnom položaju, da, to se dešava, ali to je donela Demokratska stranka. Odgovornost u poslednjih 7 godina je isključivo na naprednjacima. I to treba da imate u vidu i da ukoliko zaista ne prepoznajete problem u ovome, treba da konsultujete statistiku i da vidite koliko je porodica konkretno ostalo bez krova nad glavom za dugove koji su mizerni u odnosu na vrednosti tih nekretnina. O tome se očigledno ne vodi računa, vodi se računa samo u statistici izvršenja. Niko ne kontroliše to koliko su izvršitelji zaradili na osnovu tih izvršenja, niti koliko je porodica ostalo bez svog doma.